Olja, dobroveče. Dobroveče. Recite vi meni, koliko su vam zapravo ovakvi događaji nedostajali? A čini mi se da ih u poslednje vreme baš ima, s obzirom da od onog perioda korone je bilo malo zatišje sa pravljenjem prometa. Pa moram priznati da su ovakvi događaji prvo lepi, drugo na taj način se trudiš da podržiš kolegu, treće kolegama znači volim što sam ovde i volim da se odazovem na promocije. Ne uvek, ne svuda, ali kada su ovakvi izvođači, kada su ovakvi mladi ljudi, to je bajka, bajka ih je videti. Evo sad ste pomenuli mlade ljude, mnogi vaše mlađe kolege su uz odobrenje autora dobili neke vaše pesme. Pa se tako nekako moramo reći, žargonski život vratio mamin sin. Tako evo je. Evo sad i Cipka sprema svoje nove kavere. Pa zanim, kako Cipka je već snimila Žena Lavica. Žena Lavica. Tako je. Ali rekla ćeš nešto? Da... E pa moguće, ne, moguće, ne, ne, moguće. Znači imate bolje informacije. Zanima me, kako zapravo reagujete kad te mlađe koleginice? Moram, možemo pređemo na ti, izvini. Prvo moram ti kažem da mi je izuzetno tada drago. Znači da je ta pesma... da sam uspela tu pesmu da proguram i moram da ti isto tako kažem da je Cipka jedna divna, bila sam i na njenoj promociji prošle nedelje za njenu novu pesmu, da je jedna mlada, divna i vaspitana devojka koja je pozvala mene i rekla: Olja, meni, ja bih volela da dobijem neku vrstu blagoslova bez obzira što su autori dozvolili, ali volela bih da mi kažeš da li ti odgovara da snim tvoju pesmu. Ja sam rekla ne da mi odgovara, nego sam preponosna, daj pun gas i kreni, tako da drago mi je što se to dešava sa tim pesmama. I zanima mi jednu stvar, ne znam da li ste čuli, ali mnogi mlađi pevači se žale što im autori ni za novac ne dozvoljavaju da se nečija pesma obradi, žargonski rečeno, opet vrati u život. Kako reaguju stvari, kada čuju? To je u današnje vreme nešto drugo, to je zakonski sada postalo drugačije, propraćeno to je za neku emisiju, za kratak intervju. Mi smo svi inače te pesme platili, a sada se faktički naplaćuju autori ponovo, ali to su ta autorska prava i mislim da je to okej. Okay. Žao mi je što autori neke pesme ne daju, zato što se pesma na taj način oživi. I postoji mogućnost da neko tu pesmu toliko refrešuje lepo, da onda i sam pevač ima benefit od toga. Tako da ne bih se složila sa autorima koji... Ja sam čak i stupila u kontakt, to je bila sam u jednoj emisiji sa jednim autorom, da ga ne imenujem, i onda smo pričali, rekao je da nije dozvolio da se uradi njegova pesma. Ja sam rekla, mislim da ti je ozbiljna greška to, zato što je pesma zaspala i mogla je lepo doživiti, tako da hvala novim generacijama. A kom se od mlađih pevača i pevačica Sara trenutno? Nisam čula, izvini. Kom se od mlađih pevača i pevačica Sara trenutno? Toliko ima mladih, dobrih i kvalitetnih ljudi. Višnja Petrović kao drugačija, jedna amazonka, lepa, pametna, duhovita. Teja Tairović kao savršen zabavljač, igrač, pevač, znači jedan komplet. Nisam bila tu. Cipka mi je jako, jako draga. Tako da ima puno, puno pevača, ali sad mislim nabroj 10, zaboravit ću još 5, tako da ima i dosta i podržavam mlade kolegi. Malo pre smo pričali o autorima i ovim pravima, da li vam se nekada dogodilo da ne dobijete pesmu koju ste želeli ili je prethodno možda već unapred kupila neku? Ne mogu da ne dobijem zato što plaćam, tako da nikad nisam dobila, nego sam pokupila. Da možete da je kupite. A ne, ne, dešavalo mi se da određene pesme kao i svim pevačima ne uzmem, da ne uzmem pa da to lepo prođe kod drugog pevača, za čim nikada nisam žalila, zato što smatram da ta pesma u tom momentu ne bi ni prošla kod mene, a prošla je kod nekog drugog. Tako da ne želim ni za čim. Meni je očito bilo suđeno da prođe ovoliko pesama koliko je prošlo do sada i očekujem i nadam se da će određeno vreme te srednje generacije biti moje vreme.